Šta Biblija kaže o životu i smrti? U prvoj biblijskoj knjizi piše da je Bog prvom čoveku, Adamu, rekao: sa svakog drveta u vrtu slobodno jedi dok se ne nasitiš, ali iz drveta spoznanja dobra i zla ne smeš jesti, jer onog dana kada budeš jeo s njega, sigurno ćeš umreti. Postanak 2, 16 i 17. Da je Adam poslušao ovu Božju zapovest, nikada ne bi umro. Zauvek bi živeo u Edenskom vrtu. Međutim, Adam nije ostao poslušan Bogu i okusio je zabranjeni plod koji mu je dala njegova žena Eva. Posledice te neposlušnosti osjećamo i mi danas. Apostol Pavle je rekao: preko jednog čoveka je u svet ušao greh i preko greha smrt, i tako se smrt proširila na sve ljude jer su svi sagrešili. Rimljanima 5:12. Nema sumnja da je čovek o kom se ovde govori Adam. Ali koji greh je počinio i zašto je to vodilo do smrti? Namerno kršenje Božjih zapovesti je greh. Adam je upravo to učinio. Kazna za taj greh je smrt, baš kao što je Bog i rekao. Dokle god bi Adam i njegovi potomci bili poslušni Bogu, ne bi umrli. Dakle, Bog nije stvorio ljude tako da umiru, već da žive večno. Očigledno je da se smrt proširila na sve ljude, kao što stoji u malo pre pomenutom stihu. Ali da li neki nematerijalni deo nas nastavlja da živi nakon smrti tela? Mnogi veruju u to. Međutim, to bi značilo da je Bog slagao Adama kada je rekao da će umreti ako bude okusio plod. Ako nakon smrti neki deo nas nastavlja da živi u nekom drugom svetu, onda smrt nije nikakva kazna za greh. Ali Sveto pismo kaže: nije moguće da Bog laže. Jevrejima 6:18. Zapravo je Satana taj koji je lagao kada je Evi rekao: sigurno nećete umreti. Postanak 3:4. Dakle, verovanje u to da negde nastavljamo da živimo nakon smrti temelji se na laži.